I upravo tim povodom gost vesti jeste Vladimir Cucić, komesar za izbjeglice. Dobro večer, hvala vam što ste ovdje. Jeste li danas posjetili migrante? Pa ja sada dolazim sa starog Batajničkog druma i sa poteza tamo iznad Fortune na kome su oni preulaze u Batajnicu, na kome su zastali da se odmore. Moje kolege i ja kao institucija smo, kažu da li smo danas posjetili, nemojte da se ljutite, mi smo godinu i po dana, 24 sata tamo, svih 7 dana nedeljno i praktično naš posao je da budemo tamo, tako da, eto i danas sam posjetio migrante kao i svaki put za ovih godini. Dobro, jasno, kakva je sad situacija, pogotovo sa tom grupom koja je krenula sa Horgoša? Treba imati razumevanje, malo ne bih da opterećujem bilo koga od vaših, znate, mi sad imamo nekih 700, nešto ispod 700. Juče je bilo 780 ljudi, danas je 640 na Horgošu, 250 na Kelebiji i oko 600 u našem centru. Ali u isto vreme, mi smo u toku prošlog vikenda u dogovoru s njihovim predstavnicima postigli sporazum da svi ti ljudi svoje preseljenje u Mađarsku čekaju u našim centrima u Šidu, odnosno na nekim drugim lokacijama. U tom pravcu je i ministar Stefanović pre nedelju i po dana razgovarao sa Mađarima i njihovim ministarstvom unutarnjih poslova. Mi smo juče te ljude dovezli, evo danas je otišlo 4 autobusa prema Šidu. Ova grupa koja se nalazi u parku, to je grupa koja ordinira po Srbiji od februara meseca. Sa veoma malim šansom. Oni su probali, ja ne znam da nisu probali da uđu. Ja ne vidim razlog da u sred Srbije govore o otvaranju granica. Pa da nije Srbija otvorila granice, da li bi oni bili u parku? Da, ne bi bili tu. Ali postoji problem sa njihovim smeštajem. Oni ne žele da odu u Krnjaču, gdje bi trebalo da budu, da ne izgube, da tako kažem, red na Horgošu. Možete li tu da im nešto garantujete da to neće biti tako? Oni misle da će ostati zauvijek u Srbiju ako uđu u bilo koji prihvatni centar? Mislim da ne. Ova grupa, znate, kako pogledate, tu nema ni jednog deteta. A mi u ovom trenutku imamo preko 1100 dece, malo, od bebe od 4 dana. Tu nema ni jedna žena. A što hoćete da kažete? Pa hoću da kažem, ovo je grupa koja je direktno plen krijumčara, ljudi koji ih organizuju vodu. Znate koliko oni znaju gdje je put do Stare Pazove? A nema nikoga, znate koliko oni znaju ali ajde da ne bude da ja imam taj problem. Ja znam o čemu govorim i ne bih da opterećujem vaše gledalce, jednostavno. Ova grupa je imala kao i sve druge, apsolutan izbor. Hoćeš da tražiš azil, da ostaneš u Srbiji. Traži azil, ideš u centre za tražioce azila. Hoćeš da čekaš red za Mađarsku, ideš tamo gde je. Ne čeka se red za Mađarsku u parku. Ne žele ni jedno ni drugo. Ova grupa ne želi da bude evidentirana zato što smatra i zna dobro da teško da će ikad Evropska unija prihvatiti upravo te nacionalnosti i ovu strukturu. Ali se... Šta možemo da uradimo? Čekali nas neka vrsta humanitarne katastrofe kao i Domenija i Horgoš? Ne, nema i Domenija i Horgoša. Horgoš nije katastrofa. Ako vi imate organizovano sve, ako vi svakog dana idete 2 puta dnevno šatlom do centra da se okupate, ako vas hrane 6 ili 7 puta, katastrofa je Kandahar iz koga sam ja krenuo. Katastrofa nije Horgoš na kome ću sačekati mesec ili dva i imam broj i u kome su oni sami opredelili listu. Znate, njima njihovi predstavnici ne dozvoljavaju više da dođu na Horgoš, jer je normalno da ne žele to. Sačekaj taj Horgoš. Ova grupa će sada doći na red polovinom oktobra. Ovo je demonstracija, nekakav pritisak koji je po meni apsolutno besmislen, ali dobro, neka pritiskaju. Meni je žao što to, znate, ima drugih prostora. Šta tražiti od Srbije? Šta to Srbija nije uradila? I drago mi je što bar i oni to tako shvataju i stave, thank you Srbija, ne vlada, ne komesarijat, nego hvala celom narodu Srbije, jer je celo narod Srbije zaslužio da mu se... I mi imamo 1 milion ambasadora već po Evropi koji kaže tamo su me tukli, tamo su mi radili, a u Srbiji mi je bilo dobro. Recite samo nešto, evo, dok ste dolazili, desilo se ovo što se dogodilo u Minhenu, širom Evrope sve više čujemo sve glasnije glasove koje povezuju migrantsku krizu i ovakve terorističke napade. Za sada ne znamo da li je to teroristički napad, ali po obrascu liči. Da li to vaš posao čini težim? Izrazito. Meni, ja ne mogu da shvatim, ovo je prvi napad u Nemačkoj. Znate, zahvaliti se na taj način zemlji koja je primila 1 milion vaših sugrađana, sapatnika, čega god hoćeš, ako je to to. U pravu ste ni vi ni ja, ne znamo šta je za sad. Ali ako je to to, taj model ni malo nije dobar. Taj model nije ni na koji način, ne Nemcima, ne nama, nego ni na koji način neće pomoći eto toj 4-dnevnoj bebi koja
koja sada čeka u Šidu da pređe. To je zlo. To je zlo. Ali, kažem vam, neko želi da taj model postoji. Nažalost, mi ćemo... Na sreću mi ćemo u Srbiji uraditi sve što treba, a nažalost ti koji žele da to urade, eto, svedoci smo šta rade svuda po Evropi. Hvala vam najviše što ste bili naš gost.